Ovaj sat na prvi pogled kad sam vidio dopao mi se zbog svog dizajna, delo mi je jako kvalitetno. On je plaćen negdje oko 8 eura ili 1000 dinara. Kao što možete vidite, ima jako lep dizajn. Ima ovu kožnu narukvicu. 2-3 prilike sam nosio ovaj sat. Ima ovdje i datum koji radi. I naravno šta ćemo da uradimo sad, bacamo stari sat. I stavljamo novi. Ovakve satove prodaju u radnjama po 2, 3, 4, 5 hiljada. Dobro, to svako po želji može da namesti, ali jako lep sat. Ovo je za 1000 dinara, znači dobra osmica.